I pored nedostatka parking mesta, građani su izbjegavali parkiranje duž bulevara Oslobođenja, plašeći se da ne oštete automobile zbog uzdignutog asfalta. Za nešto više od dva meseca taj problem će biti rešen nakon završene rekonstrukcije tog dela parkinga. Razlog za to je zato što su ta mesta stvarno u jednom lošem stanju. Drveće je uradilo svoje, atmosferske prilike su godinama uradile svoje, tako da smo primetili da određen broj parkirališta često bude uz opšti nedostatak parking mesta, često parkirališta budu prazna zato što ljudi ne mogu da parkiraju svoj automobil zato što je to parking mesto baš ovako malo i rizično za njihov automobil. Onda ćemo nastaviti od proleća sigurno i od Kralja Petra pa dalje pa sve do Mosta Slobode. Sledeće godine u planu je i renoviranje parkirališta u Radničkoj ulici. Ipak, rekonstrukcija parking prostora ne rešava hroničan problem nedostatka prostora za parkiranje. I toga su svesni u nadležnom preduzeću. Parking servis je počeo da radi pre 12 godina. Od tada pa do danas imamo oko 35-40 hiljada automobila više u gradu. To je stvarno, a neki broj parking mesta je otprilike isti, malo drugačije organizovan, bolje, ja se nadam. Teško je do parkinga, jako se gužva. Vjerojatno treba neku garažu napraviti pa da bude sve u redu. Kakvi su uslovi za parkiranje u Novom Sadu? Dobri, ali stvarno dobri. Naplaćuju tamo gde ne treba, uzimaju dvorište zgrada za parkiranje da naplaćuju, a ništa ne rade u vezi toga. Samo puste one dve crte i to je to. Podzemna garaža koja bi trebalo da se izgradi u narednih godinu dve rasteretiće saobraćaj, a samim tim lakše će se dolaziti do slobodnog mesta za parkiranje automobila.